Znaš li ti, Danice, šta je to Vinča? Čula sam. Napolju je bilo ledeno, a kako je bilo u vodi, nećemo ni da probamo da zamislimo. Ipak, tradicija je tradicija. Ovo je manifestacija koja se drugi put održava, prerasta u tradicionalnu manifestaciju u organizaciji naše crkve lokalne vinčanske i naravno dobrotvora i ljudi, meštana koji imaju aktivizam. Ništa bez aktivizma. Ovogodišnji pobednik je Jovan Ćosić, koji je igrom slučaja i vaterpolista Partizana. I čestitam svim momcima koji su se takmičili, stvarno velika i treba imati veliku hrabrost uskočiti u ovako hladnu vodu. Zanimalo nas je kako se pripremao za ovaj podvig. Pripremao sam se mesec dana, sam se tuširao hladnom vodom pre ovoga. Aha, znači u tome leži ključ uspeha. Dakle, ko ima nameru da okuša svoju izdržljivost, neka ugasi bojler, pa dogodine pravac Vinča.